Ćorova kokan u vode strno. I onda što mi je rekao, ovo je taj jedan moj drug, Caleb, jedan od mojih učenika sa džiu-džice. Družimo se oko pored džima kada je uzeo Jiri pojas i on saznao da sam ja radio, da sam ga pobedio. Kao, čekaj, ti si pobedio Jirija. I onako zagledaj me, pa ja grlim šampiona UFC-a. Kao, ti si kao, buraz, znači ti si praktično šampion UFC-a sada. Rekao, jako bi volao da to tako funkcioniše, ali ne.